Tadiću, mogao bi da ustaneš? I to meni nešto kaže. Kažem da bi mogao jedan mlad, zdravi, prav dečko da ustane i ustupi mesto ženi sa detetom. A koje ženi? Ovo je ovde. Sve vreme gledaš kroz prozor da je ne bi video, a? Dobro, de, ajde. Izvolite. Mogu vam, hvala. Sramota. Sedi tu i ne pada mu na pamet da ustane. Nije važno, gospođo. Jeste važno, gospođo. Čudna neka mladost raste, bez emocija, bez skrupula, ma bez bilo kakvih obzira. Dobro, bre, ustao sam. Šta još treba? Ustao si, ali kad? Da ja nisam progovorila, sedao bi do sudnjega dana. Mora, otkoči se, bre, od mene. Šta ti je, bre, žena? Jeste li čuli vas, gospođo? Pa i vi ste njemu svašta rekli. Molim? Hoću da kažem, gospođo, da ste i vi bili dosta oštri. A kako da budem? Sve nevolje koje danas podnosimo, gospođo, nastale su zbog oštrih reči. Vidite sad, sad ću ja da ispadnem kriva, a? Ne, ne, nikako, nikako. Vi ste u pravu, gospođo. Gospođa, treba da sedne. Samo sve je to moglo da se kaže sa manje nervoze, a sa mnogo više međusobnog poštovanja. Pa što niste kazali? Nego puštate jednu damu da se nosi s njim. Ama, važno je, gospođo. Gleda vas sa detetom u rukama i drži vodu u ustima, a ovamo sad razglavio vilice. Da biste bili dama, gospođo, treba da imate i odgovarajući rečnik. A da biste vi bili gospodin, gospodine. Nije dovoljno da spojite kravatu i maramicu. Ja jesam gospodin, gospođo, ako vas to interesuje. A što se onda voziš autobusom? S vama ne razgovaram. Gospoda se voze kolima, a ne marvenim autobusom. Vas ništa nisam pitao. Ja sam tebe odavno uočio. Ama prestanite već jednom da mi duvate u vrat. Gledam te ja svako jutro ovako. Izazivaš, a? Čime? Pa eto, obučeš te ispeglane pantalone, zaliže svaku dlaku, pa sa ona šušuranom aranče uzdješ ovde među ljude da zajebavaš, izvoljevaš. Ovde. Kad je neko gospodin, onda je on gospodin uvek i na svakom mestu. U, ma lebat. Jeste, i ne mora da ima kola. Jes, ti će mi pričati. Jest, ali mora da se kupa. O. Prije koristi dezodorans. O. I pere zube. He, ma, pa možemo i da se peremo i ribamo koliko hoćeš da peremo zube. A ovde kad se izmešamo, svi smo stoka. Stoka, bre! Pa šta me vataš, ti si lubre? Pa izvinite, molim. Pa baviš me, čoveče! Joj, Jože! Pa izvinjavam se, gospođo, molim vas. Šta je to? To nije dete. Pa nije, bre, vidiš da je pas, bre, džuka. Crknut ti pas, jel? Nije crknut, samo je bolestan. Pa što je bolestan? Kako da nije besan? Besan pas! Nije besan, gospođo. Bogu, ženo, pa šta će ti u autobus pun ljudi za beznik to? Znači, da to nije dozvoljeno. Pa si normalno? Pa ćeš li ti, bre, da se uvazni bilo? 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 Da